Pa mrzim kad mi tako uđu sa tim legendary karticama. I troll, brate, ne mogu da verujem. Ali, ajde da probamo Cockfreeze napad. Ajde. Jako je sranje. Neću uspjeti ni malo da napravim. Nemoj me smarati, jao, kako je dosadan. Ne, ovo je izgled. Izvinite, ali ovo ne mogu da odbrinim nikako. Nik je deveti nivo, evo što će mi ovi. Lava, count deck, nema šanse, ćao. Ništa, prvo smo izgubili, ajde i drugu bar da pobedimo. Već sam snimao dva put danas, nisam bilo soba neuspešno. Bacit ćemo odmah pump. On će baciti to, ja sam totalno okej. Ne, njegovi goblini će, neće, okej. Mislio sam da će njegovi goblini napraviti, sad ću. Dosadan. Okej. Da bacim golema. Strele. Nećeš. Neću uspjeti. Bacio je to. Govno. Ali izgleda ću pobediti 3. Uzet ću 3 krone. Da. Drugo smo pobedili, prvo smo izgubili. Nadam se ću nadoknaditi izgubljene trofeje. Trebalo bi. Oću. Za jedan. Da ne itova ćemo. I hvala vam. Jedno smo izgubili, jedno smo pobedili. Uskoro ću otvarati ovaj Chrome chest. Možda ću snimiti, možda neću. Hvala vam na gledanju. I do sljedećeg puta. Da vam je bio Miloš.